Sa mnom u studiju je pa interpretatorka ove pesme, ma to je to, Zorana Simonović. Zorana, dobar dan, dobrodošla. I sad, velika razlika između ove pesme od pre dve godine i tebe sad. Šta se to sve promenilo? Ti si malo pre rekla mladost, ludost. Na samom početku da rezimiramo da je ovo ista devojka, sad samo malo zrelija. Da, ja bih pre svega da te pozdravim. Dobar dan, ovaj, bolje te našla. I veliki pozdrav za sve naše gledalce kraj malih ekrana. Pa mnogo se toga promenilo. Sad gledam, tu je i piercing, tu je i nadogradnja kose i tu je i prezime Simeunović. Znači, ne, jedino od svega si zadržala prezime Simeunović. Da, jedino što sam zadržala je to prezime. Dobro, što ti, malo pre to kažem, mladost, ludost. Koliko se, kad si na početku karijere, koliko je bitno izdvojiti se, a opet nekako ne možeš ni da se izdvojiš jer su nam gotovo sve pevačice iste. To je, ako jedna stavi na dogradnju, onda će svaka imati dugačku kosu. Dobro, mislim, u principu to je danas negde i sasvim normalno. To nije samo u svetu ovaj muzike i estrade i mojih dragih ovaj cenjenih kolega, nego je to i kod normalnih ljudi. I kad vidite ovaj pola grada je počeo da nosi, ne znam, gledam čizmice Prada, svi su počeli da nose čizmice Prada. Znači, svi negde pratimo jedni drugi, a u suštini ne zna niko od nas koliko je negde mnogo lepše kada se izdvajamo i kada smo malo i drugačiji. Šta ti na to, evo, ti si supruga čuvenog našeg kompozitora, pa šta on kaže kad te vidi spremnu za nastup? Jel on ima nešto da doda ili da više oduzme? Jer ti si uglavnom onako više obučena nego što si svučena na televiziji. Pa da, ovaj, on je u suštini neko ko voli kada se ja i ovaj, otvorim, što bi se reklo, kada to nisu te svedene dugačke haljine, kada je to malo i provokativnije, ovaj, dok sam ja za razliku od njega više zatvorenog tipa, ja volim da je to sve do grla i ja sam srećna ovaj, u suštini. Pa i nekada ga i poslušam, nekada se i otvorim, ipak je meni 27 godina, ja nisam još uvek za te neke konstantne kombinacije gde je sve sakriveno i pokriveno. Ali u principu je jako zadovoljan ovaj, mojim stilom oblačenja, pa sad. Kad će to tako da ostane, vidjet ćemo. Dobro, uskoro vas očekuje i još jedna godišnjica, treća po redu. Nekako smo navikli da 14. januara, ali tako, budem uvek sa vama. I ja pretpostavljam da zbog ovih mera više neće biti te gala proslave vaše godišnjice venčanja. Nažalost. Mislim, meni je prvenstveno mnogo žao iz razloga zato što nije samo što je to naša godišnjica braka, nego je to negde i neki dan koji mi proslavimo sa prijateljima do kojih je nama stalo, sa ljudima koji su nama jako dragi, među kojima si naravno i ti. Hvala. Naravno i dosta kolega sa Granda su tu svake godine, ali ove godine, nažalost, izgledat ćemo da u krugu naše male porodice obeležimo tu godišnjicu. Dobro, je li te nekad iznenadio pesmom za godišnjicu? Znaš ono da to bude iznenađenje ili je to više neki materijalni poklon? Pa iskreno, ja se negde u dubini duše nadam da će da dođe ta godišnjica kada neće biti taj materijalni poklon, nego će biti ta pesma. Ali, s obzirom da sam sa njim već 3 godine i negde znam i kako funkcioniše, znam da on to tako na taj način neće nikada uraditi i da kada je pesma bar u pitanju, da će uvek ići na varijantu da znamo čemu se radi od početka pa do kraja. Dobro, Steva je neko ko je napravio veliki broj hitova za naše velike zvezde. Ja sam te malo prepitao da li si nekad pevala neki demo snimak, jer znamo slučajeve kada su kompozitori oženjeni pevačicama, pa obično najlakše da supruga, devojka otpeva taj demo snimak i ta pesma koja je hit završi kod nekog drugog. Ti takvih slučajeva nisi imala mnogo u životu sa Stevom, osim jedne pesme za Stoju, je li tako? Da, za Stoju sam radila jedan demo snimak i to je bilo stvarno negde na brzinu. Onako su me, još s početka našeg braka, na brzinu su me uveli u studiju. Ajde, samo da otpevaš da mi vidimo da li je to. Ne znam za koga, jer mislim da je još jedan demo snimak bio u pitanju, ali u principu ne. On je čovjek koji radi svoj posao. Ja u studio retko kada idem. Nije to za mene. To je njegov posao i posao mog kuma Kopca kojeg ovom prilikom i pozdravljam. Tako da kad budem trebala da uđem u studio,
ući ću da pevam svoje pesme. Dobro, ali kad uđeš u studio i tamo čuješ neku pesmu, kažeš ja bih ovo, i koliko puta ti je želja uslišena, koliko puta, to smo već prodali. Je li ima neka pesma koju si onako čula i da si želala da je dobiješ, a oni su je već prodali? Ne. Ne. Iz razloga zato što, opet ponavljam, na početku braka je Steva sam rekao, ok, snimila si 3 pesme, uradila si onako kako si ti htela na nagovor kume, jer u stvari, ajde da budem maksimalno iskrena. Pesmama To je to i pesma Pečat ljubavi su došle do mene tako što su moj kum Aleksandar Kobac, koji je radio aranžman za Ma To je to, on je navaljivao na Stevu, daj da damo njoj, nemoj da dajemo nikome drugome. Steva nije bio za tu pesmu, ali me je pustio. A pesma Pečat ljubavi je urađena kod Saška Nikolića. I za tu pesmu je Saško bio nekako inicijator. Ajde, pusti je, neka snimi, šta fali, nema veze. Tako da posle toga više i nisam htjela ništa na svoju ruku, a ni na ruku, naravno, Kopca i Saška Drati. Dobro, kažeš na svoju ruku. Koliko su pevačice teške kada je odabir pesama u pitanju? Znaš, svaka ima neki svoj stil, odnosno svako od nas ima neki svoj stil i nešto, a koliko se to onda snima više za publiku, i mnoge pevačice su pogrešile snimajući pesme, ranije su bili čitavi albumi, pa, na primjer, možda jedna pesma postane hit, 9 padnu u zapećak, baš zato što su one po nekom svom instinktu mislili da će te pesme postati hitovi jer su se njima dopale. Koliko sam prilike imala da prisustvujem tim dogovaranjima oko pesama kada je Steva u pitanju, obično su svi svo poverenje davali Stevi u ruke i nikada se niko nije nešto naročito ni mešao. Imaju naravno želje, ne znam, da su namenske pesme, da su, ne znam, rođendanske, svadbarske ili tako. Jel pevaš ti u kući? U kući retko kad. Retko kad, ali imam te momente, ne znam, kada mi je baš dosadno da stavim slušalice u uši i Steva ako sedi pored mene i samo u jednom momentu mene čuš kako se derim, on kaže: Zorana, prestani. Dobro, ajde, sad bliži nam se Nova godina, ja ću sad iskoristim priliku da nam nešto i otpevaš. Ovako, ili možda da saznamo koju pesmu Steva voli da mu pevaš možda pred spavanje ili kad se probudi. Sad ću samo sebi da olakšam. Steva leže u 6 ujutru. Ja se budim u 7 ujutru. Tako da, što se tiče buđenja i spavanja i te pesme za laku noć i za dobro jutro, nema je. Ali dobro, otpevaću nešto što je njemu onako... Pa, mislim da je ovako najviše voli. Ako treba da ukradem, da ubijem i da slažem, ako treba, mogu to. Ako treba da te ljubim, kad me prevariš, da prećutim, ako treba, mogu to. Samo ne daj, Bože, praznu kuću, da te nema u njoj. Samo ne daj, Bože, da mi odeš, da mi odeš njoj. Samo ne daj, Bože, tu samoću, da osedim u njoj. Samo ne daj, Bože, da doživim, da mi odeš, da se vratiš njoj. Bravo, nego znaš što hoću da kažem? I to su rekli mnoge tvoje kolege starije. Kada mladi pevači biraju pesme, oni uglavnom idu ono kao dajmo da to bude za klubove, za ovo. A kad se sve to završi, svi pevaju pesme koje su onako van tih nekih žanrova. Pa nisu čaba rekli od Nirvane do Silvane. Tako da da, u principu svi kređu sa tim nekim turbofolkom, pa to ajde, kao da se to džuska i na kraju kad se svi zapijemo, naravno tražimo ono što nam srce cepa. Ono što je bilo aktuelno prethodnih meseci je Sabor narodne muzike. Ti si učestvovala na tom Saboru i to je bila prilika i za mnogo mladih ljudi. Nekad su se festivali organizovali kako bi mladi pevači, a i ozbiljni pevači promovisali pesme. Imala si tu čast da uđeš u taj krug ljudi koji su bili, i kako ti
to iskustvo, veliki festival sa velikim orkestrom? Pa naravno, tekako jedno veliko iskustvo za mene, s obzirom da sam ja neko ko je jako mlad na javnoj sceni. Na taj festival sam otišla na nagovor Mikija Todorovića, ovom prilikom ga pozdravljam, njega i gospodina Vlajića, koji su mi dali tu priliku i tu mogućnost da učestvujem na jednom tako velikom saboru. Velika odgovornost, velika trema, ali tekako veliki uspeh. To je ipak još jedna lestvica, ipak nešto što će danas, sutra, tekako da mi znači. Dobro, ali koliko je taj festivalski nastup, i uopšte kad znaš da te gleda milion ljudi, drugačije od toga kad snimaš pesmu u studiju, kada si opuštena, kolika je tenzija u tom trenutku, kako će to ispasti, šta će se desiti, i uopšte imaš li tu tenziju kad izađeš na scenu pred ljude? Iskreno, najveću tenziju imam kada mi je Steva iza kamere, kada je on tu negde. Kada njega nema, tu je već naravno i neko olakšanje, jer ipak prema njemu osjećam najveću odgovornost kao njegova supruga da moram da ispoštujem sve te njegove kodekse. Pa čak i kada je pevanje u pitanju. Skoro mi se baš desilo, gostovala sam u emisiji kod Peje i imala sam veliku odgovornost da otpevam jednu od njegovih pesama i nažalost kiksnula sam u trećoj strofi, ali nije mi toliko zamerio koliko je osjetio da ja imam tu odgovornost i mnogo veliki strah kako će on da odreaguje. Manje više ljudi kao ljudi, ajde, dobro, desi se svakome, svako od nas pogreši i nije problem, ali je mnogo teško kada dođem kući i pogledam njega i shvatim da je to ipak njegova pesma koju ja nisam mogla da izvedem onako kako je baš on zamislio. Znači, najbitnije je da njega ne razočaraš. Samo njega da ne razočaram. Mislim, ljude kao ljude ne mogu da razočaraju. Oni osete emociju, oni osete da ja to pevam iz duše i da nikada u životu nisam otišla nigde zarad, ne znam. Mislim, ok, svi mi živimo od novca i sve je to super, ali ipak emocija je nešto što prevladava. Ono što sledi je proslava nove godine kod kuće, je li sve spremno? Koliko jelki, koliko ukrasa? Naravno. Stevina je moja jelka. Jelka manja je Stevina, velika je naravno moja. Radujem se novoj godini. Kao i svake godine, ja se trudim da, otkako sam u braku, da to veče provedem u krugu porodice. Toga sam ostala mnogo željna i hvala dragom Bogu, sada imam priliku i tekako sve to da nadoknadim. Ništa, mnogo sreće u 2021. godini i očekuje nas i mnogo iznenađenja od tebe. Naravno, ako Bog da uskoro, to jest, čekamo još malo ovo primirje ovog COVID-a. Mislim, sve nas je pogodilo, pogotovo nas koji smo u ovom poslu. Ja se nadam samo da ćemo imati svi dovoljno snage i strpljenja da sve ovo izguramo. Mislim, već je kraj i želim vam prilikom da, kažem, dragi moji kolege, još malo i ovo će da prođe. Dve nove pesme za početak. Jedna od pesama je Stokec, druga pesma je Udari me. Udari me radio Panča sa mojim Stevom, naravno. Malo su oni tu napravili nešto onako da bude drugačije, da bude mnogo lepo i interesantno. A Stokec je pesma koja ima jako interesantnu priču i datira već 30 godina unazad u Fioci. Nije htela da je da nikome. Pokojni Šaban Šaulić, neka mu je laka zemlja, on je trebao da snimi, no međutim nije. Eto, odlična priča za 2021. godinu. Kad budeš snimila, vidimo se na istom mestu i promovišemo novu pesmu. I s obzirom da se više vidjeti, nećemo, sve najlepše u 2021. da se što lepše provedemo u krugu porodice, jer ako ikada, ovo je zaista jedinstvena prilika. Hvala ti još jednom i veliki pozdrav. Pozdrav i supruga koji ne izlazi iz kuće. Naravno, pozdravljamo ga. Hvala tebi.